Psalam 40. Dugo čekah gospoda i saže se k meni i ču viku moju. Izvadi me iz jame koja buči i iz gliba i postavi na kamen noge moje i utvrdi stope moje. I metnu u usta moja pjesmu novu, hvalu Bogu našemu. Vide mnogi i počinju se bojati gospoda i uzdati se u njega. Blago onome koji na gospoda stavlja nadanje svoje i ne obraća se oholima i onim koji teže na laž. Mnoga su čudesa tvoja koja si učinio, gospode Bože moj, i mnoge su misli tvoje o nama. Nema ti ravna. Htio bih javljati i kazivati, ali im broja nema. Žrtve i darova nećeš. Ti si mi uši otvorio. Žrtve paljenice i koje se za grijeh prinosi ne tražiš. I potom rekoh, evo idem kao što je u knjizi pisano za mene. Hoću činiti volju tvoju, Bože moj, i zakon je tvoj meni u srcu. Kazujem pravdu na saboru velikom. Evo usta svojih ne ustavljam, gospode ti znaš. Pravde tvoje ne sakrivan u srcu svom. Kazujem vjernost tvoju i spasenje tvoje, i ne taj milosti tvoje i istine tvoje od sabora velikog. Gospode, nemoj zatvoriti srca svojega od mene. Milost tvoja i istina tvoja jednako neka me čuvaju. Jer me opkoliše zla nebrojena, stigoše me nepravde moje da ne mogu gledati. Ima ih više nego kose na glavi mojoj, srce me moje ostavi. Gospode, voljan budi izbaviti me, gospode, pohitaj mi u pomoć. Nek se postide i posrame svi koji traže pogiba u duši mojoj. Nek se vrate natrag i postide koji mi žele zlo. Neka se povrate u smetnji svojoj koji mi govore, ha, ha. Neka se tješe i vesele tobom svi koji traže tebe, gospode, i koji ljube spasenje tvoje, neka jednako govore, velik gospod. Ja sam nesrećan i ništ, neka se gospod postara za me. Ti si pomoć moja i izbavitelj moj, Bože moj, nečasi.